Pa radi se o tome što sam bila za bogatašom čovjekom udata. Aha. On nije htio u gradarstvu da živi, a rad njega ne mogu njega ostaviti, tako da sam ostavila čovjeka da sam došla da živa sa svojim radom. Svaka čast. Evo, tome sam. Babom je umro u siromaštini, umro u bedi, bolestan, imam ko pomoć, ne njega žao. Rad njega sam je ostala. Evo, mi smo ponovo došli u mjesto Kozara, grad Gradačac, da snimimo našeg, da kažem, živog legendu Pipu i njegovu sestru Sazveru. Kako ste mi oboje? Pa eto, da kažem da smo dobro, ali nismo baš najbolje. Mi smo pričali s vama prije par mjeseci, snimali smo, pokazali smo gledalcima o čemu, kakva je situacija. Reci mi, je se išta promijenila nakon toga svega? Nije to. Jel su vas snimali još mnogi YouTuber? Ne, nije više niko, osim vas su trpili bili. Nije nas niko više snima. Nije više niko? Niko, ne, sad sada da si došao ti. Ja. Ovo sad što je najveći je problem, ta drva, je tako? Drva mi je sad najveći problem i malo namirnica da imam, eto, da imamo za zimu. Da ne gladujemo, što kaže ono nas dvoje. Kako je zdravlje? Nikako. Nik može Pipo, niti ja mogu. I ja sam bolestna i on je bolestan. On upada, sad ti kažem te ta vrata razbio, šporet razbio, upada, ne može. Da izmineš, moram okriti, donesem onu konzervicu da piša u nju da izminete. Ma dobro, ja razumijem. Ne mere, ustat ne mere. I straja me vrata sve otvoreno osobi da ne bi upao, ko će ga dignut. Ja, malo prije si mi rekla da i ti baš nisi sa zdravljem dobra, ne, da imaš ne. Tu, kako se rekla... A imam ja svakake bolesti, imam i kilu na želucu, vam ispod grudi izgleda da je voda, ovu žlijezdu srčanu, hasma, bronhitis, oba dvoje imam i to. Nisam zdrava. Ja. Nisam moćna, sad ti kaj me bati, sinoć vićem batu, ne mogu više izdržati volova. Vićo, meni ne daj se, ne mogu. Žao mi, ja kaj mi meni žao da umrem. A žao mi njega kako će on ostati, propatiti. Ipak, ko će ga čuvati? Ipak neko mora biti sa njim. Nema ko. Nema nam ko da nam pomogne. Što da vam kažem? Čini mi se da mu se malo i zdravlje pogošalo zadnji put kad smo mi bili. Da nije baš... Pipi. Otkud no. Pipe, ja. Sad ti kažem i pritisak mu se podiguo i... Prosaka ova zamokrenje. Tijesto se želi da ga boli, na noge ne mere. Drva ono imate što je ispred ulaza samo, to je to. Ono drva što imate, to je nema to. Nema više, samo ovo što imamo ovdje. To je sve drva. Te socijalo što primate, to je vjerujem da tu nije ništa. Ona ne vrlo po socijali, treba godinu dana da bi skupljala, da bi stekla da kupim 5-6 metara drva. To nema teorije. Evo i tu je naši Haso. Sivić, Haso, pozdrav i tebi. Evo, hvala ti, evo, ti si nas prošli put obavijestio za ovu porodicu. Razgovarali smo neformalno, tako da kažem, i rekao si mi za Pipu da baš nije u dobroj situaciji. Evo, danas smo opet došli zajedno s tobom da evo, opet zabilježimo, evo kako čujemo, nije baš najbolje. Pa šta ću reći, vidi se ispružilo da je Pipo bolestan, da je Pipo invalid, Pipo je uvijek živio od svog rada, nikad nije pružio ruku, ni zatražio neku marku. Sad je došla takva situacija, Pipo je, boga mi, 45. godišnje, ima lijepih godina, a invalid je, i on ne može više ni zaraditi, dok je mogao ne radio. I sad je eto, došlo da mu se treba pomoći, on to je legenda naša čašinska, njega čitav grad zna, svi ga vole i svi ga poštio, samo eto da se još pomogli. Ne. Evo, da vidiš, od svoje bjede on ima i Bato, još i Bato se prikopčao s njima i oko njih bude, eto, svi su ugroženi, njih troje faktički žive ovdje u teškoj situaciji. Lijekovi skupi, a puno lijekova uzimaju, ne mogu, socijala je mala,
šta reći? Ako ima neko i pomogli, treba pomoći neto. Ja malo pionar kaže za ta drva, najveći problem zima još uvijek, to što kaže, tek je počelo. Ja, pa evo drva, koliko ima, nema tu pola metra, možda drva, ne znam da ima pola metra. Nema više. Oni ne zna šta će ložiti, tek je decimar. Gdje januar, februar, najgori bude. To jest. Da bude, može neko da, bar nešto drva da se dovuče, da se da, eto, pa ćemo vidjeti šta će. Treba ga pomoći. Prošli put, čini mi se, kada je ono objavljeno u eter, prije nas, čini mi se, je bilo, dolazili su ljudi, donosili su nešto. Jesu namirnice donesivali, a financijski slabo su dali, što se tiče toga. A inače su ovako pomogli, što se tiče hrane i ovo jest. To ne mogu duše grešiti. Hvala im, koliko je to pomogao. Ja ne mogu zaboraviti što kažem, no svima hvala koji su pomogli. Allah da im dragi obraduje, sve što najbolje porodice da im da lijepo zdravlje i rahatluk. Eto, to uopće nema što da kažem. Jer mnogi ljudi u Gradašcu koji žive nisu znali ovaj situaciju Pipinu. Nisu znali u kakvoj situaciji čovjek sad trenutno. Jer su mnogi znaju, se mnogi pitali gdje je on. Znaju, mnogi znaju u Gradašcu ovdje. A mnogi ne znaju sad spravo. Mnogi ne znaju, ja. Mnogi ne znaju da je on živio, da ne mere hodati. Ja, da ne mere hodati. Pa na stadionu mene sve pitaju, kad odem na utakmicu da prodajem sjeme. Sve mene pitaju, zna, prvi on me pita, što ja, kaže ono. Za njega ja kajem ne mere na noge, upada. Ne mere stvarno. Ja, kaže, vrata izbio, tu put vrata izbio. Ja, bao vrata, ja. Škoret razbio, to brena dole. To kako je pao, jel? Ja. Nije on ne mere dignuti, ga ja mogu dignuti. To je me najgore. Nemaju veš mašine, peru, eto, sami, na ruke, nemaju s čim je oprat veša. Treba, i to bi puno pomoglo. Pomogla bi mašina, pomogla, sigurno bi pomogla puno. Jer ne veri, ona je bolesna i ona je i sa srcem, sa svim ima problema. Oni su bili vrijedni dok su mogli, kad sad je došao, Bože moj, godine su starosti, dan poslije, kad stariš sve gori i gori. I trebalo bi im pomoć. Da, ipak vidi se po ovoj kući, vidi se po imanju, vidi se da su bili radašni ljudi, da nikad nisu ovisili ni o kome. Ali evo, ja se nadam da ćemo nakon ove, jel, kad objavimo priču, da će malo situacija biti drugačija. Bolite u predjelu prsa, rekla si, jel tako? Ja, boli me sve. Jesu će batiti se heroj. Ne mogu. Ne mogu. Da ispred vrata ovdje, ne sam drva. Ja hoću da padnem u nesvijest. Ne mogu. Nisam više pokretna što sam nekad bila. Ne moram džaba, sve koji dan, sve gore i gore. A i godine su. A isti kreacija me ubio kada je bio. U mene moj nosred bolestan imao onu najveću bolest. I tu sam se još više razbolila. Ja. Šta da vam kažem? Nemam reći. Ti si prije dok ste bili, ono što kažu, i mlađi i zdraviji. Vi ste sve ovo faktički od svog rada napravili, ovo što mi vidimo. Ja. Trčali smo dan i noć po pijacama, pijace obavljali sve što u sedmici dana nas da sve pijace bile. Obavljali, imali smo, hvala dragom Allahu, nismo nikom imali, bili mustač, da od nekog tražimo. Zato i ovo što imam sirotinje imam, ali držim koliko mogu na čistoću i na sve. Volim čisto, volim uredno, ali ne mogu da se više borim. Nemam snage. Bolesna sam, stvarno sam bolesna, to sad sam totalno bolila. Rečem Pipi sinoć, Pipo se kako umre, ko će tebe čuvat? Čini mi se mrtva bi, ne znam Hato šta da kažem. Eto, čuo se na utakmici da ja pričam ljudima, jedu guvna on umre. Ja. Radi njega sam i ostala u ovoj Bosni. Ja sam svoj život imala dobar, a radi njega sam ostala. Mislim, nema mi riječi. A šta je, nisi mi pričala čini mi se prošli put, to vezano za Bosnu. Čemu se tu radi? Pa radi se o tome što sam bila za bogatašom čovjekom udata. Aha. On nije te u Gradašcu da živi, ja nad njega ne mogu njega ostaviti, tako da sam ostavila čovjeka da sam došla da živa sa svojim bratom. Svaka čast. O tome sam. Jedan babo mi umro u siromaštini, umro u bedi, bolesna, nemam ko pomoć, ne njega žao. Radi njega sam je ostala. Ja kažem, ne do Bog dragi, ja zato Boga molim drago da ja prijemem njega, da ne gledam njegov, više patnju njegov. Ne mogu. Nemam snage, borim se, otimam se. Ne svako kaže svaka ti čast. Otimam se, ali ne mogu. Ne mogu više, nemam snage.
stvarno je nema. I što koji dan prolazi sve gore? Sve koji dan sve gore i gore. Ne može ona izaći, eto kad je utakmica, uzme korpu, malo sjemenki prodaje, to je sve sitno. I nema utakmica svake sedmice. Jedno, u dvije sedmice bude jedna utakmica. Sam znala bolestno otići na utakmicu. Na utakmicu ona sjede anca da proda koje sjeme, koje se izvuče koja para, eto. A to je sve sitno. I narod kupuje od nje, ovi koji znaju, znaš. Pa znaju, znaju da je pipo. Da, Haso je uvijek na utakmici. I uvijek mene odmah pita za pipu, kako rekao Haso, nikako. Ja sam htjela Bogama dva, tri dana da ga zovem Haso, da mi pomogne. Ne merem taksi naplatat, da jedim po doktorima. Ne mogu, mame zubi vole. Za kratko vrijeme piše zubi sam izvadila. A pritisak visoki imam, a ne smijem zuba izvati. Treba mi ovo ovdje izvati, ne smijem. Pritisak visok. Visok pritisak. Ja, i u pipe isto pritisak visok, previše. A to je baš... Ja ne znam više što da radim. Nije se niko javljao iz ovih službi nakon toga svega, da... Nije niko se javljao iz opštine, ovo nije niko javljao se. A da se malo pomogni. Nije, niko nije javljao se. Znači, malo na duže staze, na to sam mislio. Ja. Ne, evo, niko nije. Nije niko dolazi, niko ne pitao ništa. Eto, jedino sad ovo... Samo ova Raja Čašinska, koji znaju pipu, to što se javi, ja bi... To je samo... Ja, da, nema ovo i ništa. Žalosno je, ja kajem... Eto, ona se bori, više nje čista sve, ona se bori ovo što kaže, što ima, ona to država sve. Volim čisto, ja. Pogotovo u hrani, to stvarno, ne mogu luka jest da ga ne bi oprala, ili mrku ili nečega. Ne mogu, naučila sam tako na tu čistoću, masom beri rođena. Od uvijek si bila čista. Ne mogu, sad, ne mogu. Meni se gadi, eto jednostavno gadi. Ja koliko svakog ne mogu kahve popiti. A ja i pipo sad kahvu ne pijemo, pošto imamo pritisak visok, ne smijemo. I puno i tableta, čini mi se, kod košita. Puno tableta. Još staje u mene tableta tamo u fioki tamo, koje mi škode stvarno Haso. Ja kažem doktorice, a sad još nemam doktora ovoga, porodičnoga. Jer doktor je naš otišao, bio i Batine, to doktor bio ovaj, Jusuf. U penziju. Jaba, a on u penziji. Još nema ta. Kad uđeš, sve se menjaju druga doktorica. Niti joj mogu objasniti šta mene boli, ni kako me boli. Ne mogu. Da. O tome se radi. I svaki put ti moraš, dobro, ne možeš ti pješke do bolnice ne otiš, ti moraš nekoga te odvuče. Piješ ovako, ne mogu, nema te. Jer vidim da zaista teško dišeš. I kad govoriš, baš ti ono teško, vidim. Ja. A on pogotovo, ne mre makat. A, jel izađem kad je vreme ovo. Ja. Utušit. Viće meni kao sinica draga sa zbora, kažu tebe škripa stoji. Pa stoji nekada u vrijeme kada imamo škodljivo, ja ću sam preko televizije da se smaša i brojiti stara. Teško. Tako da počne škripiti u grudima. Ja te pitam njega, pošto je on njega bolila isto, kako tu da boli to toliko. I sad kam čajeve i tablete mi dala doktorica da pijem, ali ništa nama ne pomaže, ništa. Nema efekta nekog. Ha, ja znam. I nek mi se ide doktoru, nemam svog stalnog porodičnog doktora. I kome da se obratiš? Kome? Ma sam se neki dan malo kod doktorice izreknula, nisam trebala. Bilo mi žao, ima jedna dobra, neka zamijeni drugu. Kako dođe sve druge doktorice. Niti mogu sad objasniti, niti mogu... Moraš sve iz početka. Sve moram iz početka. Uzmu ovaj karton, ne znaju. Kad sam snimala, srce opasno. Ja. Ne zna ona doktorica da pročita. Ne zna da pročita Haso. I još sam morala doktorovo drugome da bi pročito, da objasni šta je. I opet mi nije objasnila šta mi je. A ja znam da mene srce slabo. Ti si godina onoj opštoj, čini mi se, tako? No. Služba za opšto. Nemaš svog porodičnog. Nema. Zato i jest problem. Jaba, nema. Liječenje imate vi, tako? Imamo socijala. Pa imam to. Liječenje ja i ono socijala. To im je kao napala im.
što imamo to. Jel da nema ne do dragi Allah, nam ni da mnovi što kaže umrao, i ja i on. Kod one čuje postotni ovaj, gluho, ja isto 65% isto ne čujem. Ja kad sa njim meni utiče golama, ja se moram derati njemu, da njemu govorim. Kad hoće da jede, ja njega moram ovako, jer utiče mi golama, stvarno mi utiče. Ja njemu ovako, vi ćemo ćeš jesti, a vi će meni hoću. Ja ne moram glasno govoriti, kada njemu objasnimo, u mene zapišti ušima, ne mogu. Jer postotni je ovaj gluhav, što kaže, ono, ne čuje. Eto sad on, što mi govorimo, on to ništa ne čuje. Ništa znači? A pitaj ga. Pitaj ga. Pitaj ga čuješ. Ali moraš glasno da ga vrkneš. Pa vidim ja da se on smije, on bi nešto oko... Treba. De, pitaj ga, glasno ga pitaj. Nešto? Pitaj ga, jel čuješ što mi govorimo, reci. Jesi čuo ovaj naš razgovor? Jesam ti rekla? Nije. Nisi? A-a. Ja znam da on ne čuje. Jel postop nije? Doktorica mi rekla, ja sam njega vodila, on ne voli po doktorima govorat. On kaže, ja trače umret, kaže, neću da idem doktoru. Boji se, jer gleda preko televizije, te ona je umro, nije izliječen, te ovo, ali se boji se doktora, znači, kamo otvoreno. Boga mi. Ja da tu ti kažem, on ništa sad ne čuje što mi govorimo. A ja njemu kad trebam da reknem, ja se moram da rat, i onda mi uši zapište. A ja ovako njemu, hoćeš jest, kao mi će hoću. Aha. Jer ne meni to lakše, na, a čim se dreknem, odjedno mi zapišti u ušima. Utiče mi. Ja sam baš doktor, sam pričala o tome. Malo smo te falili. Malo smo pričali lijepo o tebi. Dobro. Dobro. Da, pa, pa. Da si živa legenda, gradačca, kaže, to hvala, smo rekli. Hvala ti, kaže. Skontao sam. Samo ne znam da li se on mene sjeća. Da. Mene. Dobro, gledam, bilo djete bio. E, vidiš, zna, kad sam bio dijete. Eto, to, trilor, sad bio nisam. Čekaj, ti ću odavde. Sjedno, znam, prošli put kad sam došao, ovaj, prepoznao me. Kod Minga. Prepoznao me, prošli put kad sam bio. E, kako su njega djeca volila. On je naša, on je naš car bio, da smo bili dijete. Nikada. Danas dan je tako. On nikad nije bio mustačan opštini. Nikada, ali socijalni nije bio. Nikad, da je on pružio ruku, ali letio radio. Letio nesposobno radio. Sposobni pa pružio ruku, a ona. Ja kad treba nešto, dijeli se nešto u opštini, aj Pipo, kaže, idi ti. Pa dragi Pipo, pa idi ti, nije to za mene, to je bilo za tebe. Ja, zava bila tada, to je za tebe, nije za mene, moja. Neću košano. Pa kim rečimo, kaj neću. Koliko je para prošlo da se podijelo, da on to nikad nije ni dobio. Koliko neće da ide, neće, nije mu starč. Radio, stvarno smo lijepo radili, imali smo, hvala dragom Allahu. Jeste sad predavali u opštinu što je bilo za 600 maraka? Nije. Predali smo, ali daj Bože. Kako sam čula da se neće izgleda dobiti. Nije puno svijeta dobilo, gledam, ljudi ne rade nigdje. Ja znam ženu koja ne radi nigdje, kaže nije dobro. Mnogi, mnogi su odbijeni. Slušam ja preko televizije. Ali nikakav privanja. A bilo bi grohota to. Staro bola, a nema ništa dobiti. To bi bilo grohota. Ha? Zbavno. Jer ljudi koji imaju, eto, on je bio borac. Borac ne mene proći za to. A i ti si to predavao već, ja tako. I nemaš nikakve povratne informacije, nešto, da li je prošlo to ili nije. Dobio on je odbijenca. A odbijenca je, znači. Nisam dobio odbijenca, ali sam išao provjerio, nisam prošao. Crveno svjetlo. Ja nisam išla, ne mogu ni da idem. Ja nisam išla da vidim. Ne znam, ovo sistem. Valjda bi bilo grohota kad ako bi nas odbili. Jel Pipo je imali postotni? Ja, to sam to je bilo, mislim, sramota i grobota. A sam ljuču slušao da su ljudi koji su na funkcijama predavali. I dobili, i prošli. I sigurno će proći. Prošli, ja? Ja sam čuo ljudi, neće da pričekaju, stid me rijet za koje sve donosio, ko bih za materijal za sve predaje. To be, ja radim. Znam ja tu. Dragi Allah, urođeni. Dobili, prošli, ja sam mjesec 45 maraka, nisam prošao. A oni koji primaju po 2-3 hiljade, prošao. Dragi Allah. Pa ja imam puno, ne mogu potrošiti. A jas, ti čuvaš.
Eto, ja mislim da nema više šta ni da vas pitam, sve mi je jasno za ovih par minuta što ste nam ispričali. Samo je to reći, ja ko može nek pomogne. Ja ću evo apel, znači apelujem na sve ljude dobre volje da evo izađu u susret, pomognu ovu porodicu i naravno apelujem i na institucije koje su zadužene za ovakve slučajeve, ja, da izađu u susret i da riješe ovu situaciju. Ja. Eto, to je to što se tiče toga. A vama hvala puno za razgovor i želim vam mnogo sreće i prije zdravlja prije sve. Hvala lijepo, da ste zdravi, živi i vi. Allah da vas obraduje i vas i vašu porodicu. Amin. Mi ćemo objaviti broj HSOČI za eventualni informaciju. Nek sadvira, ko će svoj dat, ne, ako ona čuje broj telefona, čiji ćeš dat, da te mogu zvati. A mora se javljati sa zbirom. Znači, direktno njih da se... Ne, zavu da ne bi. I to je telefona. A ti moraš biti pri sebi da slušaš telefon. Ja, ja. Znači, ovo je broj koji ti koristiš. Ja, to je moj telefon. Ili ako ćeš, ako oni vjeruju meni, možeš ih staviti ako neće. A ima i kućni. Ja. Kućni telefon. Jel mora na kućni? Ajde, uglavnom, objavit ćemo broj i Hasin i tvoj, pa... Ja, ja, ja. To se prije javi. Ja, ja. Hvala vam. Ja pripada, ja sam u put vama, opet ti gotovo. Ja, ja. Ja kažem na koji je lakše broj telefona. Nekako, Haso, ti se, ajmo reći, obavijestio si i medije, ja, za njih i nekako mislim da je logično da, evo, da, je, da ti budeš tu kao desna ruka u pomoći, ja, koju ja, pitanju ja, informacije, ja, i to ostalo. Eto, to je, ja, ja. Hvala vam još jednom, pa sako Bog da vidimo. I vama opet. Hvala da ste zdravi i živi. I od mene, i od mog brata, i od Bate, i od Hase. Hase isto hvala da ste mi zdravi i živi. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.